Nas Piroćance interesuje kada se to radi, vi znate, železničke stanice su ruinirane, u Pirotu imamo kroz Pirot dosta problema kada su pružni prelazi u pitanju. A što se tiče same ove pruge i samog uređenja železničke stanice je poseban projekat na kome radi infrastruktura železnice Srbije, kao i putni prelazi. Znači, to su stvari koje, da tako kažem, ne treba direktno vezivati sa samom ovom modernizacijom, ali je svakako izgradnja nove pruge, savremene, brze, bezbedne, podrazumeva i uređenje železničke stanice. U ovom trenutku one nisu obuhvaćene trenutnim planovima, ali će se svakako u narednom periodu razmatrati i uređenje, pre svega, železničke stanice Pirot, ali i ostalih stanica duž ove pruge. A šta je sa pružnim prelazima? Oni su... Pružni prelazi su posebna tema, da tako kažemo. Pre svega, naravno, i to je tema, najviši nivo bezbednosti na putnim prelazima je kad njih nema. Kao što imamo prugu od Beograda do Novog Sada, gde ukrštanja pruge i puta nema. Dokle god imamo ukrštanja pruga i puta, reč je o tehnici koja uvek može da se pokvari. Znači, ne postoji nigde u svetu situacija da ni jedan putni prelaz ne mora da se pokvari, da se ne kvari ni jedan putni prelaz. Kada je reč o putnim prelazima, moram da napomenem da sa jedne strane putni prelazi koji funkcionišu, koji rade, apelujemo, upozoravamo na vozače, učesnike u drumskom saobraćaju da poštuju signalizaciju, da poštuju saobraćajne propise, da stanu ispod spuštene rampe. U situacijama gde putni prelazi ne rade, a tako nešto nije, nažalost, ne dešava se redko. Dobro, ali vi znate da se kvare, da ponekada... Dakle, su otvoreni... Čitava ova pruga decenijima nije rekonstruisana i vi u svoj auto, ako ne ulažete ništa, on ne ide. Kako neko može da očekuje da putni prelazi rade besprekorno ukoliko se u prugu ništa i u železnicu uopšte ništa nije ulagalo? U ovom trenutku infrastruktura železnice Srbije realizuje dva projekta. Jedan je obezbeđenje 35 putnih prelaza, zahvaljujući kreditnim sredstvima. U planu je i 58 putnih prelaza koji će se rekonstruisati iz kredita Svetske banke, to je projekat koji vodi resorno ministarstvo i na taj način ćemo malo podići, sad ne govorimo o Pirotu, morali bi da pogledamo, to vam mogu dostaviti, da li na teritoriji Pirota ima putnih prelaza koji su obuhvaćeni. Na taj način ćemo malo podići nivo bezbednosti na putnim prelazima. Ono što je jako bitno da kažemo, to je kad putni prelaz ne radi, nema nikakve sreće, nema nikakvog čuda. Kad putni prelaz ne radi, vrlo je striktno propisana procedura koja se u tim situacijama poštuje. I da je mašinovođe naše, bilo da je reč o putničkim vozovima, teretnim vozovima, privatnim prevoznicima, mašinovođe to poštuju i potvrde da tome je upravo činjenica da nesreće u tim situacijama nema. Signaliziraju. Oni stanu ispored putnog prelaza, daju dug zvučni signal i tek kad se uvere da nema nikakvog vozila na putnom prelazu, oni pređu brzinom 10 km na sat. Sad zamislite gde ima putnih prelaza puno, a na primjer na ovoj pruzi u Pirotu ih ima dosta. Zamislite kad oni ne rade i kad voz mora na svakom tom putnom prelazu da stane. Koliko to utiče na redovitost i na funkcionisanje železničkog saobraćaja, ali to je cena koju je železnica spremna da plaća zbog toga što putni prelaz...